Počela je primjena novog sistema plaćanja karata u javnom prevozu. Kako izgledaju pripreme za Vučićev kontramiting? Plaćaju, prete i ucenjuju. Nova bitka da se opozicija čuje na RTS-u. Zapad kuva Dayton 2 za Kosovo. Dupli izbori mogući u septembru. Ovako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Njih prelistavamo i komentarišemo u društvu jednog od lidera pokreta Ne davimo Beograd, Dobrica Veselinović. Ali vi ćete odmah da me ispravite s obzirom na to da od danas ili od juče praktično ste postali zeleno-levi blok, je li tako? Zeleno-levi front i da, krećemo u proces registracije političke stranke, prikupljanje potpisa, tako da u budućnosti vas pozivamo da nas podržite potpisom. To je jedan mali čin koji ljudi mogu da urade, ali mi stvarno mislimo da je to jedna armatura za promene koje ovom društvu treba. Kako izgleda taj tranzicioni period? Od pokreta da postanete stranka, šta je potrebno da uradite i šta je... Potrebno je da sakupimo 10.000 overenih potpisa kod notara. To je jedan... I vi krećete u stvari sada sa prikupljanjem tih potpisa? Jeste, mi krećemo danas na više lokacije i to će se nastaviti u narednim nedeljama. Mislimo da ćemo završiti ceo proces za nekih mesec dana. Dosta je kompleksna operacija zato što je i skupa, jer notari naplaćuju mnogo po satu, plus taksa za potpis, ali mislimo da je važno da to uradimo, da ne kupimo stranku, da ne preregistrujemo neku postojeću, nego da vidimo i da pokažemo da imamo poverenje građana, da imamo bazu i u Srbiji i zato smo prešli u ovaj jedan novi ciklus. I taj ciklus sa zeleno-levi front, je li on obuhvata samo pokret Ne davimo Beograd ili će se ovom frontu priključiti i još neko koga znamo sa političke scene? Pa već su se priključile različite organizacije iz Srbije, kao što je inicijativa za Požegu, ljudi iz Kule, Apatina, ima, kako bi rekao, više organizacija i naših odbora i partnerskih organizacija, tako da jeste zapravo front. Da, u pitanju su neki aktivisti, jel tako, na lokalu, jel su mahom ekološki orijentisani s obzirom na činjenicu da je negde i vaš pokret tako prevashodno i nastao? Pa, uglavnom su ljudi koji nisu bili u politici, znači to su ljudi koji prvi put ulaze u ovo i mislim da je to važno jer su potrebni novi ljudi koji nisu ukaljani, nemaju balast prošlosti, ali imaju energije i snage i ideje da menjaju svoje lokalne sredine, a i onda Srbiju. Da, eto, dakle, od danas postajete, odnosno krećete da prerastate u zeleno-levi front. Od juče imamo novinu kada je Beograd, odnosno kada je glavni grad u pitanju, tačnije kada je naplata javnog gradskog prevoza. Kako vam se čini? Kako je protekao prvi dan? Koje su to prednosti i koje manjkavosti sistema? Pa meni se čini da ona ima jedan crtač kad smo bili mali, Mikijeva radionica. I sad oni sklapaju onaj brod, ako se sećate toga. I nikako imaju nekakav plan, tu i oni sklapaju onaj brod i sve vrijeme ponavljaju, sve što je potrebno je da ga sastavite. I oni ga tu nešto sastave, ima, udari se onaj šampanjac, brod se pusti i on se ceo raspadne. E, tako mi se čini. Znači, imate utisak da se nešto raspalo, nikako, sine? Pa, ovdje nema nikakvog plana, već mjesecima, nema nikakvog plana, nema nikakve strategije, nema nikakve vizije kako prevoz u Beogradu da bude bolji. Ono što imamo su ovi hazajdarski potezi gradonačelnika i nekakva polurešenja koja se menjaju iz dana u dan. Da to je ozbiljan problem, svedoči da je sekretar za javni prevoz prosto čovek otišao, nije želao se time bavi jer, ako bi rekao, ovo ne radi. Šta će ovo doprineti? Neće doprineti da saobraćaj bude bolji, da javni prevoz bude efikasniji, održiviji i dostupniji, samo će napraviti još veću rupu u budžetu, koja je u ovom trenutku, ja sam izvukao neke podatke, ona raste iz godine u godinu, nekih je sada 250 miliona evra troškova prevoza koje plaćamo. Zašto mislite da će ovo biti dodatna rupa? Pa zato što pod jedan morat ćemo plaćati penale privatnoj firmi, jer smo raskinuli ugovor prije isteka, nismo se dogovorili sa njima, plus morat ćemo da plaćamo za ovo skidanje validatora pre isteka tog roka od 30 dana da ugovor prosto više ne važi i morat ćemo da plaćamo sve ove hazarderske momente koji su sada na delu, kao ovaj sa papirnom kartom. Znači, vi sada da bi imali papirnu kartu u autobusu, pošto nema validatora, nema nikako da dokažete da ste u tom trenutku vi u autobusu, ona počinje da važi u trenutku kada je kupite na kioscima. A pritom nemate mrežu gde možete da je kupite.
Dakle, to je jedan ozbiljan haos koji će koštati građane Beograđane na drugom nivou. Znači, vi ćete zbog ovog izgubiti vrtiće, izgubit ćete škole, izgubit ćete razne druge stvari. Da. Ono što takođe se postavlja pitanje, i građani su juče tokom dana u stvari iznosili niz nekih mogućnosti zloupotrebe. Dakle, prvo su krenuli sa mogućnostima zloupotrebe, pa su rekli da možemo da umemorišemo, odnosno da pošaljemo bilo kome ovu poruku. Je li moguće to? No, jeste moguće. Ja ne mogu da zamislim da komunalni inspektor uđe u autobus koji je pun, krcat, prokišnjava i sad kaže vama, pokažite mi vašu poruku. Vi sad pokažete, on kaže, jao, možeš da mi ovo osvetliš, ne vidim ekran, koji je to broj? Mislim, totalno je povratak u nekakav loš sistem. Čisto da vedemo, i to smo imali prilike da vidimo u ovom SMS-u. Dakle, kada pošaljemo na 9011, na primjer 90, mi u stvari dobijamo potvrdu da smo kupili kartu i ta karta nosi određeni broj. Četvorocifreni, da, bar koliko sam ja vidio. Evo, vidjet ćete sada, dakle, evo vidimo dok je važi, karta broj 40. Da li je činjenica da imamo broj karte u stvari... I ovo vreme. Ja bih rekao da je vreme važnije jer se onda vidi samo trajanje. Dobro. E sada, apropo onoga da možemo da, što bi se rekao, print screenuje, odnosno da slikamo ekran pa onda da pošaljemo, iako to nije poruka koju smo poslali, u stvari karta broj 40, ali oni imaju neki način... Pa ne znamo. Pa nema softvera. Pa taj beli, taj komunalac, on nema, kako se zove, aparat kojim to može... On nema softver gde može da ukuca karta broj 40 i da proveri da li je slučajno neko se isto pozvao na isti broj karte. Nema. U ovom trenutku nema. Možda će u nekom trenutku imati, ali to pokazuje da tu nema nikakvog sistema i plana. I da je to zapravo neozbiljno i da je skupo. U kom slučaju bi ovaj sistem bio funkcionalan? Šta treba još dodati, doraditi da bi bilo moguć ovakav funkcionalan sistem naplate? Pa ja bih rekao, ovo nije funkcionalan sistem. Šta treba da se doda, možemo da komentarišemo kada budemo znali kako on zapravo radi. Podsjetit ću vas da su se cene karata menjale iz dana u dan. Evo i sad se promenila cena mesečne karte. Znači, mi je neozbiljno komentarisati nešto da ni sam gradonačelnik verovatno nema plan, a pogotovo nema nikakvo iskustvo jer čovek sa svojim rečima nije ušao u autobus od svoje 18. godine. Znači, ne možemo da popravljamo sistem kojim se 48% građana i građanke svakodnevno vozi od kuće do posla, znači pola ljudi u ovom gradu koristi taj prevoz, tako što u njega nismo ušli, tako što njega ne volimo, tako što u njega ne ulažemo i tako što ne pitamo stručnjake kako da ga reše. Mi smo 100 puta ponavljali od već pre 13 godina da ovaj Bus Plus sistem neće unaprediti sistem, da neće doneti više novca i evo 13 godina kasnije niti smo iskoristili podatke koje se skupljaju. Ja ću podsjetiti da svako putovanje svakog autobusa u proteklih 13 godina svako očitavanje svake karte se beleži i ti podaci se, jel da, čuvaju i njih niko nije upotrebio da optimizuju linije. A za šta su mogli da ga upotrebe? Da optimizuju broj linija, da vide gde su zastoji, da vide zašto dolazi do ispadanja vozila. A da li bi to bilo relevantno ukoliko uzmemo u obzir koji broj građana zaobilazi tu obavezu da plati kartu? Jedno je da vidimo gde se ljudi zašto očitavaju i onda da kažemo zašto se očitavaju, da to poboljšamo. A mnogo važnije je kretanje samih autobusa i vozila jer se u konačnici po tome plaćaju prevoznici, i GSP i privatni. Ovim skidanjem, kako se zove, skidanjem GPS-a ćemo mi izgubiti i vraćamo se time da neki ljudi sede na nekim okretnicama i belaže vreme kad je neki autobus došao. Mnogo važnije je koliko taj autobus putuje, gde su zastavi, koliko zastoji, gde su stajali i slično. Tako da ja se vraćam na prvobitnu kako je meni to izgleda i kako meni to izgleda. Neozbiljnost i ta situacija iz Mikijeve radionice da sve što je potrebno ga sastavite, ali nema ko da ga sastaviti, niti ume. I sad meni je ovo isto bilo super glede nekih 2 miliona evra koje postoje na karticama. E, to sam htjela da vas pitam. Dakle, svi mi koji se povremeno vozimo gradskim prevozom, imamo onu prepaid karticu, odnosno karticu koju dopunjujemo na trafici. I na tim našim karticama je ostalo, meni otprilike, nekih 1000 dinara. Dakle,
Na koji način ja sad to mogu da iskoristim? Kome odlazi tih mojih 1000 dinara sa te kartice? Ja sam želao da vidim kako to izgleda i juče sam otišao na jedno od mesta gde to može da se uradi, a to su ovi, kako bih rekao, stanice GSP-a gde se prodaje Bus Plus kao što je Trg Republike ili ovo konkretno na Slaviji. Pošto i sken karta su rekli mi ljudi ne možemo vam pomognemo, obratite se na ovom komunalnom preduzeću koje to treba da reguliše. I tamo sam zatekao jedno obaveštenje koje kaže u nekih 6 redova prekinutih rečenica, kao ljudi ne znam kako da vam pomognemo, nismo umreženi. Znači oni nemaju ni sistem elementarni, kompjuterski, koji onda može da vam to obradi. I kažu idite u Skenderbegovu. Tako da jedan haos, javašluk i hazarderstvo koje će koštati milione evra za koje smo mogli, na primjer, da rešimo problem nedostatka mesta u vrtićima u gradu Beogradu. Sada je opet završena sezona upisa u gradske vrtiće. Na nekih 14.000 mesta opet je bilo prijavljeno nekih 20.000 ovih dece za upis i znači opet imamo 6.000 manje mesta u vrtićima. Dobro, samo da vas prekinem. Zato što upravo ovome o čemu smo sada govorili, o tim nepersonalizovanim kartama, evo, stigao nam je na mail sledeći tekst da gledateljke kaže upravo sam išla do staklenca kako bi mi dali novac sa moje nepersonalizovane kartice. Imam više od 1100 dinara. Čovek koji radi tamo je potpuno sluđen i u gužvi. Rekao je da ne može da mi da povraćaj novca, već preko neke aplikacije koje mogu da skinem na telefon. Ali je odmah rekao da bi morao da uzme podatke sa moje lične karte, što ne želim, i rekao ako i bude povraćaj novca, bit će za neka 3 meseca. Ma da, ma to je, evo, mislim, stvarno neozbiljno, užasno bahato i bez ikakvog osjećaja prema ljudima, prema sistemu, prema javnim sredstvima. Ne znam zašto se ovo radilo. Samo ovaj primjer sa validatorima koji se skidaju, sad će firma normalno privatna da tuži, jer je to oprema koja vredi isto neke milijone evra. E sad, ono što dolazimo u apsurdnu situaciju, mnogi, pa prevashodno opozicioni političari koji su konstantno od poslednjih 10 godina, od trenutka kada je Bus Plus uveden, komentarisali negativno i kritikovali taj sistem, čini se da sada kritikujete još više ovaj. Jel mislite da bi bilo svrsishodnije da je Bus Plus ostao? Da bi bila manja šteta? Jel sad vidite neke prednosti Bus Plusa u odnosu na novo uvedeni sistem? Ja bih samo odvojio dve stvari. Jedno je javno-privatno partnerstvo i to da 8% zagarantovano prihoda je išlo privatnom partneru, a drugo je sam sistem. Mi smo ovde pričali o sistemu koji je, kako bih rekao, jedno tehnološko rešenje koje je bilo u redu. Nije ili moglo da se popravi manje ili više. Kako je moglo? Čime je moglo da se popravi? Šta je Bus Plus, na koji način je Bus Plus mogao da se popravi, pa da vi kažete ovo je na dobrom svom putu? Time da ljudi u Sekretarijatu za javni prevoz, saobraćaj, gradskoj upravi, gradonačelnik su zapravo uzeli i iskoristili te podatke da optimizuju naprede sistem ili da iskoriste mogućnosti da onda povećaju naplatu, prodaju, jer naplata je uvek bila ista, prodaju karata tako što će davati različite olakšice i slično. Mi smo govorili isto sve vreme i hvala gradonačelniku što je usvojio predlog da cena prevoza mora biti manja jer je ona skupa za kupovnu moć Beograđana i ona predstavlja u odnosu na prosečnu platu veliki izdatak u odnosu na druge gradove. Jel mislite da će više ljudi? To je takođe logika koju govore predstavnici gradskih vlasti. Kažu sada je, dakle, umesto do sadašnjih 90 dinara, sada građani mogu da se voze za 50 dinara 90 minuta. Jel mislite da će to motivisati veći broj Beograđana da kupi? Sada je pristupačnije. Ja bih rekao da odnosom koji smo videli, kao što je ovo sa naplatama, kao što je s ovim kartama i celim haosom, to se neće desiti, jer ljudi nemaju poverenja, niti vide da se to radi unapređenja javnog prevoza. Ono što smo mi predlagali je taksa za urbanu mobilnost koju bi svi poslodavci u jednom malom iznosu od 1000 dinara direktno plaćali u budžet. Smatramo da je to fer i pošteno i da bi na nekih 800 do 900 hiljada zaposlenih u Beogradu zapravo ceo ovaj deo koji je i Bus Plus imao kroz ceo sistem mogli da ostvarimo. Ja ću podsjetiti da je naplata godišnja od Bus Plusa bila nekih 50-60 miliona evra. To je mali iznos za ono zašto je potrebno, mali iznos za sve ono što vi dobijate kretanjem javnim prevozom kroz grad. Naša
naša ideološka, vrednostna, kako god, opcija kaže da je javni prevoz najdemokratičniji. Mislimo da je pošteno da ako 48% ljudi to koristi, on mora da ima primat, mora da bude efikasan, mora da bude još bolji, a to je moguće. Je li imate podatak od tih 48% Beograđana koji se voze svakodnevno gradskim prevozom, koji procenat se kolokvijalno rečeno švercuje? Veliki. Mislim da je naplata bila nekih 20%. Tek 20% od tih 48? Znači, 48% je udeo kretanja, celokupnih kretanja. Drugi udeli su, i što mislim da je važno napomenuti, jer se to stalno zaboravlja, automobili su nekih 26, sada 27%, ostalo je pešačenje. Znači, pešačenje, jako veliki broj ljudi hoda i mislim da je to važno omogućavanjem ljudima da hodaju. Vi ne možete od parkiranih automobila prođete peške, a kamoli kolicima. Nekih 1-2% je ovo bicikl i trotinet. Znači, od 48% kada to kažemo da je 100% ljudi koji koriste prevoz, 20% validira i kupuje kartu, da li je mesečna, da li je jednodnevna ili kako. Koliko će to sad biti promenjeno? Koliko će biti smanjena mogućnost za švercovanje s obzirom da su kontrolore zamenili komunalni policajci? Pa prvo, nisu ih još zamenili jer nismo još dobili nove komunalne policajce koji treba to da rade i to je jedan veliki izdatak koji će se dati. Ovim sistemom će biti vrlo teško pratiti kako se zove taj postotak. Tako da ja stvarno mislim da jedna neozbiljna situacija, jedan veliki dodatni udarac na gradski budžet koji će građani osetiti kroz nedostatak drugih stvari. Prevoz mora da ide, ja stvarno mislim da je to obaveza, ali ćete videti da onda u rebalansu budžeta od ovih 250 miliona koje sada izdvajamo će biti 300. I to je veliki problem jer vi za tih 50 miliona dodatnih ste mogli da izgradite 40 vrtića i to je sve ono što bi trebalo da se uradi da nema više liste čekanja. Zašto to ponavljam opet? Je da se sad završio konkurs i mi iznova i pored subvencionisanja privatnih vrtića imamo veliki procenat dece koji prosto ne može da bude upisan i ili mora da bude upisan u privatni vrtić, što ja mislim da uloga grada, uloga nas je da obezbedimo svakom detetu dostupan gradski vrtić. Da li neko želi da idu privatni, to je druga stvar, ali ne da budu na terenu. Da. Kad već govorimo o Beogradu, svi govore o poslednjih nekoliko dana, čini mi se nedelju dana, o tome na koji način će glavni grad prihvatiti sve one koji budu 26. maja došli na miting, odnosno na okupljenje koje je najavio predsednik Srpske napredne stranke. I vi tvrdite da su ucene, pretnje, uslovljavanje građana sada da dođu na taj miting veća i drugačija nego u prethodnim slučajevima. Na šta mislite? Pa, mi smo i pokrenuli, jedan naš pravni tim je pokrenuo jednu akciju i jako je interesantno da se jako veliki broj advokata pridružio toj akciji. Da žele, ako ljudi prosto su pod pritiskom, pod ucenama, a jesu, da će ih oni braniti u različitim slučajevima koje se budu vodili, ako ljudi žele. Interesantno je da se nama javio veliki broj ljudi koji kaže, e, ovo se nikad nije desilo, iz škola, iz nekih... Šta, na primjer, se nikad nije desilo? Nikad se nije desilo da neko zove, e, ajde, mora da se ide na miting. A u kojim institucijama? U školama, u javnom sektoru? U javnom sektoru, u školama, čak i u nekim privatnim firmama koje, jel da, imaju nekakav odnos, nekakve nešto sa državom, gradom ili javnim sektorom, da kažemo tako. Ja mislim da za taj dan prosto se mora izbjeći bilo kakva konfrontacija, bilo kakvo nasilje ili, ja se sećam kad sam bio u srednjoj školi, je bio taj kontramiting pa smo mi onda bežali iz prve gimnazije. Da, sa kojim svi porede. I to je bilo stvarno jedna gadna situacija i to treba izbjeći. Dakle, treba izbjeći okupljanje, tu šetnju koja je sad već, evo, drugi petak se organizuje. Mislite da tog petka treba izbjeći šetnju? Apsolutno, apsolutno treba, ne treba. Je li to i odluka? Ne treba, pa kako bih rekao, da li je odluka moja odluka, da li je odluka svih ostalih, ali razgovara se o tome da treba prosto ne nasedati na provokacije i pozvati sad ljude da se ljudi sa ljudima razračunavaju, pogotovo što ja posjetit ću ovaj odgovor Aleksandra Vučića sa ovim mitingom je odgovor na nešto što je jedna od najtragičnijih situacija sa kojima se naše društvo susretalo i na jedan opravdani bes, razočarenje, žalost i tugu ljudi koji su želeli
Ja sam pozivao ljude da dođu taj prvi ponedeljak i posle u petak, jer sam ja lično osetio da nam je potrebno svima da se vidimo, da se zagrlimo i da nekako zajedno prođemo kroz ovaj proces. Mislim da nikakve dalje konfrontacije i pokazivanje koga ima na ulici neće doneti do toga da živimo u boljem, solidarnijem društvu, u društvu koje ima više empatije i da zapravo rešimo ovu situaciju na najbolji način i da zapravo prođemo kroz jednu katarzu koja nam je svima potrebna. Da, sad je glavno pitanje koliko se čuje glas onih čije je bol u ovim trenucima najveća. Nedeljnik koji od danas na kioscima donosi veliki intervju sa Milankom Negić, ženom čija je ćerka Sofija stradala u školi Vladislav Ribnikar. Ona govori o najtežoj rani, o jednoj divnoj devojčici. Između ostalog, gospođa Negić kaže: čujem da je predsednik pozvao na opštenarodni miting, čujem i ne verujem, nismo dali ni 40 dana našoj deci. S druge strane, od spontane šetnje u ponedeljak, već smo do petka stigli do organizovanog protesta gde se pojavljuju političari iz drugih redova. Koliko i jedna i druga strana treba da razmisli upravo o ovim rečima i o osjećanju ovih ljudi? I da li razmišlja? Mislim da da, da apsolutno razmišlja. Ono što je jedan od prvih, ne bih rekao utisak, ali osjećaja i posle tragedije je bilo da moramo ovo zajedno da prođemo. I poziv na protest, koji je bio u stvari šetnja, ne, glupo je zvati protest, koji je bio stvarno dostojanstven i u oba slučaja ta kolona je bila impresivna i ljudi su stvarno želeli da to prođu zajedno, je bio poziv za sve. I ja mislim da ta razlikovanje je došlo od vrha vlasti. I ja mislim da retko ko bi imao nešto protiv i da su se predstavnici vlasti institucija pojavili. Ja, kako bih rekao, sam negde možda i očekivao da gradonačelnik dođe i da to ura, i da tu bude sa nama. Jer mislim da u ovakvim trenucima... Očekivali ste da bude u toj šetnji? Mislim, očekivao. Znao sam ja da se to neće desiti, ali nekako sam razmišljao, pa dobro, ali ovo jeste stvarno trenutak kada treba pokazati jedno jedinstvo, jednu empatiju i zajedno treba naći odgovore na ovo, jer je pitanje koje toliko duboko prolazi kroz sve pore društva da nam treba mobilizacija svih. Ovo ne može rešiti jedan čovek ili jedna stranka. Reformu obrazovanja moramo da prođemo svi da bi ona bila stvarno utemeljena i dobra. Reformu policije moramo da prođemo svi. Reformu bezbednosti, reformu u krajnjoj liniji osjećaja i odnosa koje imamo jedni prema drugima moramo proći svi. Tako da ta podela je nastala onog trenutka kada je Aleksandar Vučić izašao ono veče i snimio onaj neki video gde poziva. Budimo realni i budimo što bliži istini. Tako da, da, odgovornost je, ja mislim, stvarno na njima. Što se mene tiče 26. Ja nudim otvorene ruke Beograda i moje kuće svima koji dođu u Beograd. To su sve naši sugrađani, naši rođaci, naše braće i sestre. Bez obzira što oni sad glasaju za SNS, nek dođu, sve u redu, što bi rekli, možemo da odemo i na kafu, evo, odvešću koga god želi da pokažem drugo lice Beograda. Hvala mnogo što ste ovog jutra govorili. Hvala za Probudi se. Dobrica Veselinović je bio je moj sagovornik.